Poštovani gledalci, centralna tema je Međunarodni dan slepih i slabovidih osoba koji se obeležava svake godine 15. oktobra i to je prilika i ne samo tada da govorimo upravo o ovim osobama, o aktivnostima, o zakonskoj regulativi i svemu onome što je važno za poboljšanje kvalitete života slepih i slabovidih. Zbog toga je naša gošća ovoga jutra, Jelena Stojanović, inače sekretar Saveza slepih Srbije i dugogodišnji, moram tako da kažem, predsjednica gradske organizacije Saveza slepih Srbije Smederevo. Jelena, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo, nismo se videli možda godinu dana, možda i više, no svakako vi imate tokom čitave godine dosta aktivnosti, ne samo i u Savezu, već i u gradskoj organizaciji kojim želite da na neki način poboljšate kvalitet života osoba sa invaliditetom, sa tom vrstom invaliditeta, ali i što se tiče zakonske regulative, znam da ste vi veoma aktivni i u ministarstvu koje se bavi tom problematikom. Šta je ono što je najaktuelnije ovog trenutka što možemo da kažemo povodom Međunarodnog dana Saveza slepih koje se obeležava, kao što sam rekla, 15. oktobra? Pa, Gradska organizacija Saveza slepih Srbije Smederevo je jedna od najstarijih socijalno-humanitarnih organizacija u našem gradu. Reprezentativni smo zato što imamo aktivnosti koje imaju za cilj unapređenje kvaliteta života preko 200 slepih i slabovidih osoba, koliko ih ima učlanjeno sa teritorije grada Smedereva. Inače, pretpostavljamo da u našem gradu ima još slepih i slabovidih osoba koje nisu članovi našeg saveza, pa je ovo prilika i da pozovemo one kojima je takav vid podrške i pomoći potreban da nam se jave. Mi se nalazimo u ulici Jovana Krajišnika broj 8, radno vreme nam je svakog dana od 8 do 15 časova, a broj telefona je 614 078. Ono što je trenutno aktuelno i što se danas dešava jeste da naša organizacija u saradnji sa Nacionalnim sportskim savezom slepih i slabovidih Srbije, uz podršku grada Smedereva i Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, organizuje redovan tradicionalni pojedinačni šahovski turnir slepih i slabovidih šahista Srbije. Očekujemo šahiste iz nekoliko gradova, ali danas je takođe poseban dan za nas, jer ćemo, zahvaljujući podršci Nacionalnog sportskog saveza slepih i slabovidih, mi kao gradska organizacija, ali i sportsko udruženje slepih i slabovidih Dunav, koje je osnovano prošle godine i koje su osnovale slepe i slabovide osobe, članovi Saveza slepih, u cilju bavljenja sportskim aktivnostima, dobiti na poklon i kao donaciju govorni pikado za slepe osobe. Pikado za slepe je jedna, da kažem, nova sportska disciplina koja je postala aktuelna pre nekoliko godina u svetu slepih i slabovidih osoba i o tome će nešto više danas na samom turniru ili i prilikom uručenja govoriti predsednik Nacionalnog sportskog saveza slepih i slabovidih, ali jedan jako vredan i značajan poklon za naše članove, zato što među slepim i slabovidim osobama iz Smedereva ima dosta njih koji žele da nauče da igraju govorni pikado, ali isto tako kada su u pitanju sportske aktivnosti, slepe i slabovide osobe, zahvaljujući podršci ljudi iz Kuglane Smederevo, svake nedelje, po dva puta nedeljno, idu na treninge i kuglaju i na taj način se pripremamo da učestvujemo kao sportsko udruženje slepih i slabovidih Dunav na takmičenju u kuglanju koje će biti održano sledeće godine. To su neke novine, da kažem, u radu i organizacije i našeg novoosnovanog udruženja, jer je sport nešto što afirmiše sposobnosti slepih i slabovidih osoba, ali i baveći se sportom prosto čuvamo zdravlje, znači utičemo na poboljšanje kvaliteta života naših članova i zaista imamo dosta mladih članova koji žele da se bave sportom. Lepo. Ono što da su bile izuzetno intenzivne aktivnosti tokom ove godine je i sređivanje prostora, podrumskog prostora u vašem objektu u ulici Jovana Krajišnika. Dokle su stigli, da li ste završili sve radove i kako ste prostor dobili?
Mi imamo sreću da naša organizacija ima sopstven prostor koji naravno treba uvek da se ulaže i treba da se održava kao i svako domaćinstvo, kao i svaka kuća. Ti moraš da održavaš taj prostor da bi on bio funkcionalan pre svega za članove, za korisnike. Tako da smo mi, zahvaljujući podršci Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, realizovali projekat pod nazivom Naša kuća i renovirali podrumske prostorije organizacije i namenili smo ih da u njima bude neki vid teretane ili nekog prostora za sportsko, da kažem, za rekreativne aktivnosti članova. Tako da bih ja ovim putem želela da uputim apel svim onima koji mogu da nam pomognu. Sada nam je ostalo da nabavimo neku vrstu opreme, kao što je, ne znam, sobni bicikl, traka za trčanje, nešto što bi naši članovi, da kažem, mogli da koriste za svakodnevnu rekreaciju, za svakodnevni vid rekreacije, zato što je poznato da slepe i slabovide osobe, onako dosta njih je, da kažem, statično, malo se krećemo, uglavnom obavljamo poslove, kao i svi vi, znači, sedimo, ne krećemo se mnogo, i onda bi nam ove sprave u velikoj meri poboljšali kvalitet života i pomogle članstvu da se eto, na neki način, da kažem, rekreira. Lepo. Konkretno, što se tiče projekata Gradske organizacije Saveza slepih Srbije Smederevo, imamo jako dobru saradnju sa svim državnim institucijama, lokalnom samoupravom, nacionalnom službom za zapošljavanje, pa smo tako ove godine realizovali i projekat kroz javne radove, projekat gde smo radno angažovali 4 osobe sa invaliditetom. Taj projekat je nažalost završen i sada su te osobe ponovo na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i mi se negde zalažemo za to da javni radovi prerastu u nešto što će biti dugoročnije u smislu stalnog zapošljavanja slepih i slabovidih osoba, jer slepu osobu kada zaposlite i kada joj omogućite da ima redovnu egzistenciju, ona u stvari postaje redovan i odnosno postaje ravnopravni koristan član društva. Najveći problem generalno slepih i slabovidih osoba u Srbiji, i to mogu da govorim iz aspekta aktivnosti Saveza slepih Srbije koje zaista i realizujemo u tom smeru, jeste problem zapošljavanja i problem brojnih predrasuda koje poslodavci imaju, jer često se odlučuju zato što im, nažalost, to zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom dozvoljava, često se odlučuju da plaćaju kaznene poene i penale nego da zaposle osobu sa invaliditetom i da nam pruže priliku u stvari da se pokažemo i da dokažemo svoje sposobnosti i ono za šta smo se školovali. Jako nas često posmatraju kroz naš invaliditet, a ne kroz sposobnosti, što je velika greška, i mi svaki nastup u medijima i koristimo da apelujemo na poslodavce da pruže priliku slepim i slabovidim osobama. Evo, mi konkretno u Smederevu imamo devojku koja je master defektologije, defektolog, tiflolog, znači završila je fakultet za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju i magistrirala i ne možemo nigde da je zaposlimo. Ali zato imamo i pozitivnih primera, pa je tako Miloš Pržić zaposlen na Institutu za književnost i umetnost, zatim imamo devojku koja je zaposlena u Putevima Srbije, imamo kod nas u Domu zdravlja u Smederevu zaposlenog jednog dečka. Tako da ima pozitivnih primera, ali uvek se može uraditi više i bolje na tom polju. Znači, ono što je dobro i što možemo da apelujemo sa ovog aspekta iz našeg programa je da prvo da se jave donatori, oni koji imaju eventualno neke sprave koje mogu da poboljšaju taj sportski život i omoguće rekreaciju osobama koje su slepe i slabovide. To je ono. A ono što je drugo, što je veoma još važnije, naravno i sport je mnogo važan, ono što ste, Jelena, govorili je da se apeluje na poslodavce da zapošljavaju osobe sa tom vrstom invaliditeta, jer nije praksa je i dugogodišnja, već tu se malo stvari menja. Znači, oni su spremni da plaćaju te penale zato što ne zapošljavaju, u obavezi su zakonskoj da zapošljavaju u odnosu na broj zaposlenih određen broj osoba sa invaliditetom. Međutim, to se ređe događa, kao što ste rekli, ima i tih svetlih primjera, pa eto, i sa ovog aspekta i iz ovog studija, iz jutarnjih programa apelujemo na sve poslodavce da
ima sa odličnim kvalifikacijama i osoba sa invaliditetom koji se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. I osobe sa invaliditetom i posebno slepe osobe kada im se pruži prilika da rade i da pokažu svoje sposobnosti, oni su zaista dobri i kvalitetni radnici. Ono na čemu još radimo kao Savez slepih Srbije kada je u pitanju zakonska regulativa, Savez inače je organizacija koja ima 45 lokalnih organizacija u svom sastavu i imamo jako puno problema kada je u pitanju finansiranje i opstajanje rad lokalnih organizacija članica Saveza, zato što nemamo od strane jedinica lokalnih samouprava rešeno kontinuirano finansiranje rada organizacija i plaćanje zaposlenih sekretara u organizacijama. Vi se finansirate na osnovu projektnog, je li tako? Mi se finansiramo kroz projektno finansiranje iz budžeta grada Smedereva i reći ću vam konkretno kakva je situacija i kod nas. Samo ću završiti rečenicu sa činjenicom da se Savez slepih Srbije duže vreme već zalaže kod nadležnih institucija, resornog ministarstva i parlamenta, Narodne skupštine, znači da se donese zakon o organizacijama osoba sa invaliditetom kojim bi se rešio status ovih organizacija i gde bi jedinice lokalnih samouprava imale obavezu da finansiraju rad ovih organizacija, zato što nije u svakoj sredini kao što je, na primjer, u Smederevu, kao što je u Požarevcu, kao što je u Beogradu, u Kragujevcu i tako dalje. Konkretno, kada je u pitanju grad Smederevo, naša organizacija, kao i ostalih 18 socijalno-humanitarnih organizacija, ima podršku grada u smislu da se sufinansiraju programske aktivnosti kroz projektno finansiranje, tako što se jednom godišnje raspiše konkurs i mi dobijemo određena sredstva za rad i za aktivnosti. Ali ono što je konkretno veliki problem kod nas jeste to što ta sredstva veoma često nisu dovoljna da zadovolje sve potrebe koje mi imamo, zato što organizacija slepih, konkretno ni jedna, ne može da funkcioniše i da radi bez podrške zaposlenog sekretara, a to obavezno mora da bude videće lice, jer je to lice nama i pratilac i asistent i neko ko nas dočeka u prostorijama, ko pomaže članovima da odu kod lekara, da ostvare prava i tako dalje. I ta osoba mora da ima stalnu zaradu i mora da ima kontinuiranu i sigurnu zaradu. Kada se taj problem negde bude rešio, mi ćemo onda reći da je status lokalnih organizacija osoba sa invaliditetom negde dobar i mi se konkretno na lokalnom nivou zalažemo za izmenu pravilnika o načinu finansiranja aktivnosti socijalno-humanitarnih organizacija kako bi se taj naš status generalno svih organizacija osoba sa invaliditetom u gradu na Dunavu poboljšao, jer i druge organizacije imaju problem. Isto tako mi konkretno u Smederevu imamo problem jer nažalost ovde postoji jedna paralelna organizacija slepih koja ima neku drugu vrstu aktivnosti, ne bavi se unapređenjem kvaliteta života slepih osoba i pomoći podršku kroz ostvarivanje prava koja im po osnovu invaliditeta pripadaju, i onda prosto kada negde imate dve organizacije, ni ljudi iz lokalne samouprave nisu baš načisto kako da tretiraju jednu, a kako drugu organizaciju. Naša organizacija je reprezentativna, mi smo reprezentativni i po tome što učlanjujemo slepe osobe prema svetskoj definiciji slepoće, koje imaju svu urednu dokumentaciju, imamo ljude koji su obrazovani, kojima je samo potrebno malo više podrške i razumevanja da mogu da žive normalno i kvalitetno i da žive, da tako kažem, punim plućima. Lepo. Jelena, mislim da si istakla u toj svojoj priči i one probleme sa kojima se suočavate. Takođe si govorila i o tvom uticaju u resornom ministarstvu, ali i u tako vladi. Pa nije to samo moj, da kažem. Ali znam da ti već godinama se boriš za sve ono što može da unapredi, je li tako? Savez slepih Srbije radi timski, tako je. Savez slepih Srbije ima tim
kvalitetnih ljudi, počev od predsednika Saveza Milana Stošića, pa do ljudi koji rade u stručnoj službi, koji su članovi upravnog odbora i tako dalje. I mi sve što radimo i za šta se zalažemo, radimo zajedno i radimo timski uz podršku svih 45 lokalnih organizacija članica Saveza. Tako da nikada ne možemo reći da je to uspeh nekog pojedinca. To je naš zajednički uspeh. Ali ja bih želela i ovu priliku da iskoristim, obzirom na to da se bliži Međunarodni dan slepih, da najavim nekoliko aktivnosti kako Saveza, tako i naše lokalne organizacije. Ono zašto se isto mi kao Savez slepih Srbije, obzirom na to da je položaj slepih i slabovidih osoba u Srbiji loš u smislu materijalne situacije, da tako kažem, mi se zalažemo da se dodatak za pomoć i negu drugog lica kao kompenzaciono pravo uveća i da se usklađuje kao što bi to trebalo da bude u skladu, znači, sa zakonom o penzijsko-invalidskom osiguranju, zakonom o socijalnoj zaštiti, da barem bude na nivou minimalne, prosečne minimalne zarade u Republici Srbiji. A konkretno, pošto se bliži Međunarodni dan slepih, 15. oktobar, mi ćemo u Smederevu imati nekoliko aktivnosti, počev od tribina, književnih večeri i tako dalje, ali u okviru projekta koji realizujemo u saradnji sa Savezom slepih Srbije i uz podršku Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, koji se zove Porodica snažna, mnogo je važna, u 6 gradova u Srbiji, između ostalog i u Smederevu, 25. oktobra ćemo u Smederevu održati jednu radionicu o zaštiti i bezbednosti dece i odraslih na internetu, i taj projekat realizujemo u saradnji sa Centrom za nestalo i zlostavljanu decu i gospodinom Igorom Jurićem, tako da će se ova radionica najverovatnije održati u prostorijama gradske uprave i tu ćemo blagovremeno obavestiti medije i javnost da nam se pridruže, prvenstveno decu, škole. Inače imamo izuzetno i dobru saradnju sa školama, tako da često gostujemo u školama i smederevskim đacima pričamo o problematici slepih i slabovidih osoba, o različitosti, o tome da smo svi negde tu i da kada se nešto radi i kada se neke aktivnosti realizuju, ne treba ništa realizovati i ne treba nikada govoriti o nama bez nas. Divno. Jelena, divno za kraj. Ja ti želim mnogo uspeha u daljem radu. Znam da imaš mnogo obaveza i u Savezu slepih. Svakog dana si prisutna u Savezu u Beogradu i da imaš dosta obaveza u gradske organizacije Saveza slepih Srbije Smederevo. U svakom slučaju vidimo se i naravno pratit ćemo i sve vaše aktivnosti, najavljivit ćemo sve aktivnosti povodom Svetskog dana slepih i slabovidih, ali i pratit ćemo i projekte koje realizujete u cilju poboljšanja kvaliteta života osoba. Hvala vama na podršci. Hvala vama na podršci. Medijska podrška nam je veoma važna jer smatramo da o problemima, ali i postignućima osoba sa invaliditetom treba uvek pričati, treba adekvatno informisati javnost. Vi svakako to činite i mi imamo izuzetno dobru saradnju sa vama kao medijskom kućom i koristim priliku još jedan puta da vam se u ime celog našeg tima, u ime Saveza slepih Srbije i Gradske organizacije Saveza slepih Srbije Smederevo zahvalim na podršci i na tome što nas redovno pratite.